najbrže i najtačnije vesti. Čitajte nas na web portalu. Od sada, vaš elektronski nedeljnik. noviput.rs. Vaša televizija. TV Jagodina. I evo, dočekali smo još jedan utorak, vreme pravo za sportske teme i za druženje u emisiji Zagrevanje. Dobrodošli u još jedno zagrevanje. Pa donekle i neka letnja šema, bit će tih nekih laganih razgovora sa našim gostima, ali dok gosti ne stignu na red posle prvog reklamnog bloka, da se podsjetimo na prethodnu nedelju i na zaista izvanrednu partiju, izvanrednu utakmicu i učešće fudbalera Jagodine u kvalifikacijama za Ligu Evrope protiv renomiranog protivnika kakav je Rubin iz Kazanja. Svi znate rezultat, 3-2 u korist gostujuće ekipe, ali igra se to drugo poluvreme u četvrtak od 18 sati u gradu koji je ni manje ni više udaljen od Moskve 800 km. Fudbaleri Jagodine su već otputovali na ovaj dug put. Potrebno je da se odmore pred utakmicu, zato su i danas krenuli, to jest u utorak. Imaćemo mi i snimke kako je bilo u putu i dopred sam početak te utakmice, jer je otišla ekipa televizije Jagodina zajedno sa fudbalerima i rukovodstvom fudbalskog kluba Jagodina. Dakle, samo možemo da poželimo fudbalerima Jagodine dosta uspeha i da se ponovi ono drugo poluvreme kada su bili dostojan protivnik Rubinu iz Kazanja. Dakle, utakmica se igra u četvrtak u 18 časova. A dok ova emisija ide, dok je početak ove emisije i zakazana je prozivka rukometašicama Jagodine za početak priprema. Sve je spremno. Rukometašice Jagodine i to ekipa koja se dosta razlikuje iz prošlog prvenstva je spremna da atakuje na, bogami, dva trofeja. Na nacionalni šampionat i na Kup Srbije. Također očekuje učešće i u Kupu Evrope, jer poznato je da je Jagodina igrala u finalu sa ekipom Zaječara. Prognoze su zaista velike je da Jagodina osvoji duplu krunu. Sačekat ćemo te pripreme, početak prvenstva i atak na zaista ono što svi očekuju, na prvenstvo Srbije i na igranje normalno u finalu i osvajanje Kupa Srbije. U emisiji Zagrevanje bit će reči o plivanju i o ženskom fudbalu, pa stoga i možemo da očekujemo te goste u studiju. A vi ste na početku emisije i navikli da vas podsjetim na neke zanimljive događaje sa naših malih fudbalskih terena, i to uz pomoć onih ljudi koji su učestvovali u tim pričama. Za ovaj utorak pripremio sam nešto što se događalo u selu Loćika. To je negde na sredini puta između Rekovca i Jagodine. Igrala se normalno fudbalska utakmica i gosti su bili za nijansu slabiji protivnik, pa zato je i domaća ekipa Hajduka iz Loćike bila bliža vođstvu. Dosudio se slobodan udarac, sudio je Aca, neki sudija. Ja obično koristim te nadimke fudbalskih sudija Aca, koji je radio u nekadašnjem servisu Ej Niš. Dakle, to sudi jedan slobodan udarac sa preko 30 metara. Video je u 16-tercu gostujuće ekipe slobodnog svog igrača i taj igrač je već dobio loptu normalno posle dosuđenog tog slobodnog udarca. Kada je dobio loptu igrač u 16-tercu, sudija Aca je već svirao i pokazao na centar. U tom trenutku opkolili su ga igrači gostujuće ekipe
i upitali zašto je pokazao na centar. Pa on kaže, kako zašto sam pokazao na centar, a još gol nije pozivio. Pa ste videli koliko je ta velika šansa bila. Dakle, bilo je nemoguće da ovaj igrač u šestestercu promaši ovu situaciju i da ne postigne gol. Normalno, sve se to smirilo, jer je taj pogodak i priznat, jer je pogodak i postignut, ali eto, zanimljivo je bilo da je sudija Aca dosudio pogodak kada je već video šansu i on je sam poverovao da neće biti šanse da ovaj igrač promaši ovu priliku. A za ovaj utorak imamo, rekao sam, i tu letnju šemu. U toj letnjoj šemi učestvuje i učestvovaćete i vi, poštovani gledalci, time što imate priliku da pogodite koje se ime nekadašnjeg sportiste krije na ovoj fotografiji. Za koji trenutak vidjet ćete i fotografiju i ja mislim da neće biti teško pitanje, da već možete od ovog trenutka da okrenete telefon koji stoji u uglu 062 14 26 057 i da se ovako nadate lepim nagradama Pekare Family i Autoelektrike Slaviša, koja je otvorila novu prodavnicu u ulici Kneza Lazara. Dakle, koje se ime nekadašnjeg sportiste krije na ovoj fotografiji? Vi možete slobodno da zapišete sva slova sa ove fotografije koju ja evo ovako krišom i gledam. I neće biti teško ako vam pažnju ne odvuku neki ostali detalji na ovoj fotografiji, ove bicikliskinje koje učestvuju u našoj nagradnoj igri. Ta takmičarka verovatno bi, kada bi bio neki foto finiš, pobedila u tom samom cilju za malo, što kaže naš narod. Evo, imate telefon, od ovog trenutka već možete da učestvujete u nagradnoj igri, da nam porukom, ili ako hoćete da nam se javite, saopštite koji se sportista krije iza svih ovih slova koje stoje na fotografiji, bivši sportista krije. Dakle, Pekara Family nagrađuje i Autoelektrika Slaviša. EPP, pa već krećemo sa našim gostima. Jedini kazandžija u Pomoravlju, Dule Partizanovac u Jagodini. Izrada i popravka kazana za pečenje rakije i kalaisanje, popravka prskalica i prodaja delova za prskalice, popravka i čišćenje auto hladnjaka. Dule Partizanovac, ulica Žanova, Jagodina. Od brašna do testa, od testa do najboljih kora. Family Kore, kore za sve. Ima i Heljdine, tope se. Kuhinjica Ba, ekspres restoran u Jagodini na najvišem nivou. Domaća kuhinja, čorbe, gotova jela, roštilj, salate, piće. Za sladokusce veliki izbor torti i kolača. Sve ovo Kuhinjica Ba dovozi na vašu adresu. Kuhinjica Ba, preko puta suda u Jagodini, za vaš doručak, ručak i večeru. I evo, već imate prilike da vidite našeg prvog gosta, ali dok se ne obratim mom prvom gostu, treneru u Plivačkom klubu Jagodina, Stefanu Tojiću, da vas podsjetim na nagradnu igru i na fotografiju koju ćete vidjeti, normalno broj telefona koji je stalno u uglu vašeg ekrana. Dakle, potrebno je da pronađete koje se ime nekadašnjeg našeg sportiste krije na ovoj fotografiji. Možete da evo
uradite tako što izdvojite sva ta slova sa fotografije i da već nama pošaljete poruku, a tu poruku možete slati do sledećeg utorka. Dakle, nedelju dana imate fore da se sećate ove fotografije i da nam kažete koji je to sportista koji se krije. Nagrađuje vas Pekara Family i Autoelektrika Slaviša. A evo, već je prilika da kažem dobroveče Stefanu Tojiću, treneru Plivačkog kluba Jagodina. Naime, u nedelju 16. otvoreno prvenstvo Jagodine i 8. po redu memorijal Miloslav Kovačević Geza. Stefane, dobrodošli u emisiju Zagrevanje. I evo, pa zbog silnih nekih obaveza nisam uspevao da dođem do vas, ali ovo je prava prilika da se vratimo malo nešto unazad i kažemo pre svega koliko ste zadovoljni početkom plivačkog leta u vašem klubu. Pa ovaj plivačko leto ove godine je počelo nešto kasnije zbog vremenskih uslova. Ali zadovoljni smo odazivom dece i u školi plivanja, obučeni plivača, tako i naših takmičara. Koristimo bazene na akvaparku punim kapacitetima, tako da deca imaju, plivači, dovoljno prostora i uslova za bavljenje ovim sportom. Tu je uvek otvoreno pitanje da novi plivači su uvek dobrodošli, to jest te neke snage nove iz kojih crpite upravo ove talente koji su sada već afirmisani članovi vaše kluba. Pa sigurno da preko leta svi klubovi u Jagodini se omasove tokom leta kroz organizovanje obuka i škola neplivača, tako da ko zavoli ovaj sport, a većina dece zavoli, nastavi da se bavi plivanjem. Evo, ono što možete da se pohvalite u poslednjem već takmičenju koje je održano u Beogradu na bazenima Muškatirović? Pa od 19. do 21. Prošlog vikenda održano je apsolutno prvenstvo Srbije, odnosno prvenstvo za kadete, omladince i u apsolutnoj kategoriji Srbije, gde su učestvovali svi značajni plivači. Pored njih učestvovali su i plivači iz drugih zemalja, kao što su Izrael, Slovenija, Bosna, Bugarska i tako dalje. Mi smo otišli na ovo takmičenje sa jednim plivačem, Anom Rašić. Ona je plivala sve discipline, odnosno 50, 100 i 200 metara leđnim stilom i 100-200 metara prsnim stilom i 200 mešovito. U 200 prsno, u stvari u svim disciplinama ušla je, izborila finala. U disciplini 200 mešovito izborila je B finale, u svim ostalim disciplinama plivala je u A finalu. Osvojila je u disciplini 200 metara leđno, osvojila je bronzanu medalju u svojoj kategoriji. Bila je peta u apsolutnoj, u disciplini 100 metara leđnim stilom sa vremenom 1.8.20 u finalu. Osvojila je zlato u svojoj kategoriji, bila je druga u apsolutnoj konkurenciji. I u disciplini 50 metara leđnim stilom imala je drugo ulozno vreme u A finalu, međutim imala je jedan peh, tako da je završila na petom mestu. Vaša Rašićka već ima normu za balkansko prvenstvo, tako? Pa postavljene su norme za prošlu godinu koje važe, odnosno otprilike okvir neki kakve će norme biti i sledeće godine. Ona ima preko isplivano vreme koje je jako značajniji od te norme, tako da nadamo se da sledeće godine će samo potvrditi kada izađe zvanične norme koje važe za 2014. godinu, da znamo da je već isplivala normu, pošto ovi rezultati koji se sad plivaju važe godinu dana. Koliko ste imali vremena, Stefane, da, evo sad da pređemo na ovo
otvoreno prvenstvo Jagodine i osmi po redu Gezin Memorial. Da je u studiju Vlada Milanović, on bi verovatno dosta reči pohvale rekao za bivšeg trenera Miroslava Gezu Kovačevića, ali verovatno ste i vi čuli koliko je to, kakav je to entuzijasta bio u ovom plivačkom sportu i zato ga i pamtimo i zato i organizujemo ovaj plivački miting osmi po redu pod njegovim nazivom. Pa ja ovaj Miroslava Kovačevića Gezu znam i lično, mada sam bio mali, ovaj dolazio i kod mene kući i tako dalje, jer smo i mi bili neka ovaj porodica koja se bavila plivanjem, ja i brat i tako dalje. Ovaj, pripreme teku, odnosno privode se kraju. Imamo najave da će doći klubovi iz inostranstva, dva kluba iz Bugarske, doći će nam Resita Temišvar, koji tradicionalno dolaze kod nas na ovaj miting, i doći će takođe nekoliko klubova iz Makedonije. Evo, vi ste imali prilike danas da ugostite rumunsku ekipu, tako, koja je na pripremama pa, u Smederevskoj Palanci. Svake godine rumunska ekipa Resita je tu na pripremama u Smederevskoj Palanci, tako da mi imamo neki prijateljski odnos sa njima i posećujemo se i mimo mitinga našeg. Došli su danas, ugostili smo ih na bazenima Aqua Parka, imali su danas slobodan dan, videli bazen, malo kupali se i tako. Recite mi, organizovanje svega ovoga nije mala stvar. To po mnogima izgleda ono kao stavite neki javni poziv, jave se ekipe i tog dana od 17 ili 18 časova održavaju se ta takmičenja. Međutim, to zaista treba pripremiti tu satnicu koja je zgusnuta, taj veliki broj trka, i to nije nimalo lako kako to izgleda kada starter da znak za tu prvu trku. A ograničeni smo vremenom, mislim, nismo ograničeni vremenom zvanično, ali nezvanično ipak treba i deca i plivači i roditelji koji dođu iz daljih krajeva da se vrate u neko dogledno vreme kući. Pripreme teku faktički od samog početka kad se završi zadnji miting, ali gledamo da što pre i što brže takmičenje funkcioniše. Mi smo u posljednjih nekoliko godina podigli miting na malo viši nivo. Što se tiče organizacije, prošle godine se završio jako brzo. Gledamo da što se tiče ovog mitinga da bude kvalitetan sa velikim brojem trka, ali da se završi takođe u dogledno vreme. Koliko će, u kojim će sve disciplinama da se pa plivaju se sve 50-tice i sve discipline u 100 metara i 200 metara mešovito. Kategorije su 2007. Devojčici, dečaci i mlađi, i završava se sa 96. i starim. Imamo najavu da će biti negde oko 500 plivača kao i prošle godine, tako da bit će interesantno, bit će veliki broj kvalitetnih plivača i pozivamo svakog građanina Jagodina dođe i da... Ne plašite se uopšte te cifre od 500 plivača? Pa i prošle godine smo imali isti broj plivača, završili smo dogledno vreme, sve je bilo u najboljem redu. Pomenuo bih takođe da je na ovom mitingu memorijalna trka Miroslav Kovačević Geza, disciplina 100 metara prsnim stilom, gde njegova supruga Dušica daje pehar za najboljeg plivača u toj trci, i to je onako jedan jedna lepa trka gde dođu dosta dobrih plivača. Da biće tu i dosta nagrada. Da, biće dosta nagrada, istaknute porodice koje su imale bilo plivače i tako da dele pehare takođe u određenim disciplinama. Tako da trudimo se da ovaj miting sačuva tradiciju starog jagodinskog plivanja i da se ne zaborave plivači, stari plivači, sportski radnici koji su se bavili ovim sportom. Pa evo, poziv ljubiteljima plivanja da od 17 sati u nedelju dođu do Aqua Parka i do olimpijskog bazena gde će uživati u velikom broju trka i nadamo se i dobrim rezultatima tih najmlađih takmičara. Gost emisije Zagrevanje bio je profesor Stefan Tojić, inače trener u plivačkom klubu
Jagodina. EPP, pa već je tu i ženski fudbal sasvim spreman da utrči u emisiju Zagrevanje. Jedini kazandžija u Pomoravlju, Dule Partizanovac u Jagodini. Izrada i popravka kazana za pečenje rakije i kalaisanje, popravka prskalica i prodaja delova za prskalice, popravka i čišćenje auto hladnjaka. Dule Partizanovac, ulica Žanova, Jagodina. Od brašna do testa, od testa do najboljih kora. Family Kore, kore za sve. Ima i Heldine, tope se. Kuhinjica Ba, ekspres restoran u Jagodini na najvišem nivou. Domaća kuhinja, čorbe, gotova jela, roštilj, salate, piće. Za sladokusce veliki izbor torti i kolača. Sve ovo Kuhinjica Ba dovozi na vašu adresu. Kuhinjica Ba, preko puta suda u Jagodini, za vaš doručak, ručak i večeru. Nastavljamo sa emisijom Zagrevanje. Za moj izgled zadužen je butik RS Capricorn, koji isključivo prodaje francusku garderobu i gde za jedan kupljeni artikl dobijate jedan besplatno. A takođe, kada sam se dogovarao za sponzora za frizuru, ja rekao sam, požurite još malo dok imam kose, posle toga taj sponzor mi ne treba, a to je kozmetičko-frizerski salon Dama Jasmine Timšić u Jagodini, ulici Đure Jakšića, utorkom i četvrtkom, žensko šišanje 250, muško 150, sredom nadogradnja i feniranje 1250, petkom žensko šišanje i feniranje 550, manikir, pedikir, masaža, depilacija, sve na jednom mestu, u kozmetičko-frizerskom salonu Dama Jasmine Timšić u ulici Đure Jakšića. I još jednom, imamo vremena i dok se ne obratim mojim gostima, da vas proverim koliko ste dobri u pogađanju imena bivšeg sportiste. Već vidite fotografiju, već vidite i telefon u uglu. Potrebno je da se pronađe nekadašnji sportista, ovo mi dobro je ime, i jugoslovenskog sporta, i neće biti teško ako ste dobro ocenili ova slova gde god se ona nalazila. Sada vi obratite pažnju na slova, nemojte obratiti toliko pažnju na fotografiju i na biciklistu našeg. Nagrađuje Spekara Family i Auto Elektrika Slaviša. Vidite telefon, imate do sledećeg utorka dosta vremena da nam šaljete poruke na ovaj telefon, a evo već imamo i neki poziv. Pa evo možemo i ovako malo. Halo? Halo, dobroveče. Da li se čujemo? Ja sam morao da prekinem vezu, ali osoba koja je zvala neka pošalje poruku. Verovatno je ona u pravu i da će... uporna je ova slušateljka, čini mi se da se radi o slušateljki, je li tako? Halo? Dobro večer, morat ću ovako ipak. Recite, da li je tačan odgovor Vlade Divac? To ćemo znati do sledećeg utorka. Hvala vam što ste učestvovali u nagradnoj igri. Ipak pošaljite poruku da bude vaše ime, to je vaš telefon i ovde zabeležen. Imate dosta vremena, videli ste fotografiju, vidjet ćete do kraja emisije još jednom, ali ipak naši gosti ovde čekaju. To je Nenad Milovanović, trener u ženskom fudbalskom klubu Jagodina. I u pitanju je Jovana Ranđelović, je li tako? Ja je prepoznajem na terenu, ali kada je došla, ja sam morao da pitam kako se zove. To već dres, kopački, ono sve, to dosta drugačije izgleda. Nenad, dobrodošao u emisiju Zagrevanje. Pa
negde s kraja prvenstva bilo je tu gostovanja u emisiji, sada već pripreme su počele, konkretno znaju se mnoge stvari i već nas sutra, to jest u sredu, očekuje i odigravanje prve utakmice, ali tako? Tako je, pripreme su u punom jeku, trebali smo sutra da igramo sa Triumfom, ali odloženo je za četvrtak, znači pomerili smo jedan dan. Igramo, oni su na priprema u Despotovcu, pa smo imaju taj termin u četvrtak, pa smo mi prihvatili i termin njihov u četvrtak u 6 sati popodne. To je koliko si zadovoljan od onog trenutka kada je završena ta poslednja utakmica u prvenstvu i kada te očekivalo ono što se zove prelazni rok, sređivanje rezultata, situaciju u klubu, priprema za sledeću sezonu, koliko si zadovoljan kako se sve to i šta se sve to izdešavalo od tog trenutka kada je odigrana ta poslednja utakmica i kada je postignut ovakav uspeh u prošlom prvenstvu? Pa prošla sezona je bila veoma uspešna za ženski fudbalski klub Jagodine, osvojili smo to 6. mesto koje je osiguralo direktan ostanak u ligi. Zadovoljni smo, veoma smo zadovoljni, eto, ovaj prelazni rok ipak će biti malo po nas, pošto tri igrači ste standardne oprilike, smo izgubili Tijana Đorđića, preći u Crvenu zvezdu, Milica Kostić vraća se u matični klub Napredak, Milica Stojanović, isto štoper, on isto igrala standard po nas i ona se vraća u matični klub Mašinac, ali nismo stali na tome, užubano tražimo povećanja, dovolili smo već dva povećanja i mislim da će da sklopimo kotkice i da ćemo tim kao isto kao i prošle godine, možda čak i bolje. Dakle, Tijana Đorđević polazi tvojim stopama, kada si bio mladi igrač, ti si toj prvi klub posle igranja u Jagodini bila Crvena zvezda. Šta možeš da ovako predvidiš za Tijanu, poznavajući je, od kako je i započela da se bavi ovim sportom? Pred Tijanom Đorđević je velika perspektiva, mislim da je trenutno najveća perspektiva u ženskom fudbalskom klubu što se tiče igračica sa naših prostora. Mislim da bi trebalo da se ne zadovolji zvezdom, mislim da ima veće domete, mislim da može postići mnogo veće domete i mislim da može da ode u neki veliki, jaki evropski klub. Ona je već, na nju se već ozbiljno računa čim je ekipa Crvene zvezde povela na turneju koja se igra, čini mi se, u Španiji, ali tako? Bila je na turneju u Portugaliji. A u Portugaliji, da. Znači, na nju se ozbiljno računa i pa bar tako kao... Pa Crvena zvezda malo i ona je podmladila malo tu ekipu, dovela je neke devojčice mlađe 96-97 godište, mislim da će ona u toj ekipi davati i to na igri. Pa evo, staraju se nove Tijane. Jedna igračica koja je ovako zaista skrenula pažnju na sebe je i Jovana Aranđelović, ali dok se ne osnuje ženski fudbalski klub Šumadije iz Trešnjevice, Jovana će igrati u Jagodini. Jovana, dolazi si iz fudbalskog sela Trešnjevica, to je pripada onoj Paraćinskoj ili Ćuprijskoj opštini. Paraćinskoj opštini. Ako je sve to blizu od Gilja desno, pa dolazi se do tog sela gde se fudbalski klub zove Šumadija, ali tako? Tako. Jel si gledala utakmice fudbalskog kluba Šumadije u Trešnjevici? Pa kako si uopšte zavolala ovaj sport? Retko, često sam u stvari gledala utakmice, ali to je nešto, kako da kažem, od rođenja, tako urođeno u sebi, jednostavno talenat. Je li smetalo roditeljima kada su očekivali da ti, na primjer, kad ti neko baci loptu, ti uhvatiš loptu ili baciš u koš ili šutneš, uputiš udarac ka golu rukom, a ti možda malo korak unazad pa uštopuješ loptu nogom. Kako su gledali taj prvi tvoj potez, tvoji roditelji i uopšte ljudi iz komšilu kada ti prihvatiš loptu nogom i da možda sa muškarcima, sa kojim drugim, igraš fudbal u svom selu? Pa prihvatili su tata, jeste, a mama manje više, ipak ona je mislila, i stalno mi pričala da je to muški sport, ali ja sam tako odlučila. Šta se to najviše privuklo, Jovana, da odlučiš za fudbal? Zašto si baš fudbal zavolila? Pa, od malena igram fudbal i, kako da kažem sad... Odlučila si taj sport i taj sport, ako si bila vjerojatno talentovana za neki drugi sport? Pa da, to je jednostavno talent, nisam ja tako baš odlučila, ali kad već... Reci mi koliko si zadovoljna prošlom sezonu? Prošlom sezonom zadovoljna sam kako igrom svojih sa igračica, tako i svojom igrom. Mislim, bila je dosta uspešna sezona za nas.
opstali smo u Superligi ovaj, u Srbiji. Šta da kažem? I sve to što se očekuje u sledećoj sezoni mora biti bolje. Naravno, uvek može bolje. Kako su počele pripreme? Koliko si se uželjala fudbala od one poslednje utakmice? Pa, pripreme teku u velikom. Više sada radimo na ovom... Na fizičkoj spremi. Da, na fizičkoj spremnosti, trčanje. To je više od 80% treninga, ali naravno to je najbitnije u fudbalu. Da. Evo, Nenade, pri kraju emisije da nam kažeš da već prva provera igračica je u sredu, da? U četvrtak. Prva provera je u četvrtak. Igramo protiv Triumfa iz Kragovica, on je sad ušao u tu Superligu. I te prve utakmice, to su kontrolne utakmice gde ipak se on stvara taj pravi tim i rezultat jeste u nije baš u tom prvom planu, to ali opet u prvom je bitno, planu, ali šta se doveli smo par povećanja, trenutno su kod nas i jedna igračica je na probu i Biljana Srdić iz Novog Bečeja, doveli smo dve igračice, Sašku Vuković i Zemona, doveli smo Anicu Plećić i Zemona, tako da je to za njih jedna prava provera. Pošto ove godine ima 8 ekipa u Superligi, ima 14 kola, posle 14 kola igra se play-off i play-out. Prve 4 ekipe igraju play-off, od 5, 6, 7 i 8 ekipa igraju play-out. Borimo se da uzmemo to četvrto mesto, da jurimo taj play-off. Dobro. I kada ćemo prvi put na telu ovdje u Jagodini vidjeti vaše fudbalerke? Ja mislim da bi trebalo ili iduće srede ili nedelje. Dobro, to ću. Ćemo se naravno sa Požarecom. Imaćete prilike da javite našoj televiziji, da mi objavimo vest, da eto, pogledamo u kakvoj formi su vaše igračice. Hvala vam lepo što ste gostili u emisiji Zagrevanje. Evo, poštovani gledalci, pri kraju emisije da se samo na trenutak podsjetimo ove fotografije koje, nadam se, izazvala vašu pažnju i već sledećeg utorka nagradit će vas pekara Family zajedno sa Autoelektrikom Slaviša u Jagodini. Dakle, da kažete o kom bivšem sportisti se radi, imate pravo da šaljete poruke do sledećeg utorka, a mi ćemo sledećeg utorka odmah na početku emisije da objavimo imena dobitnika i normalno da već pribeležimo i neko sledeće sportsko ime koje će takođe biti nagradni zadatak za sve vas. Da vam kažem, ono što obično kažem, opet za moj izgled se pobrinu butik RS Capricorn koji prodaje isključivo francusku garderobu gde možete kupiti jedan artikal, a dobijate drugi gratis. Nalazi se do laboratorije Aloja u Jagodini, a takođe i kozmetičko frizerski salon Dama Jasmine Timšić je se pobrinuo za moj izgled, salon koji se nalazi u ulici Đure Jakšića. Daca Stojadinović, Srđan Gajić, Saša Jović, moje ime i prezime su Nenad i Dedeljko i zahvaljujem na pažnji i učestvujte u nagradnoj igri. Nagrade su simpatične, lepe i nada sve vredne, pa još jednom vas podsjećam na broj telefona i da već smišljate ko je sportista na našoj fotografiji, obraćajući pažnje samo na slova na našoj fotografiji. Nemojte zaboraviti i to da je u sportu važno samo jedno, a to su dve stvari. Red, rad i disciplina. Do sledećeg utorka, pozdravljam vas i želim vam svako dobro.